sela u okolini Medveđe, jedna od najnerazvijenijih opština u Srbiji. Mešovito srpsko-albansko stanovništvo ovde deli isti prostor i iste probleme. Gojko i njegov prijatelj Sokolj odrasli su zajedno, a njihovo prijateljstvo nije poljuljao ni kraj 90-ih kada su politika i rat razdvajali Srbe i Albance. Mi smo sirotine, ali obraz imamo. Koliko toliko, svi smo zajedno bili u kafanu i gde god hoćeš možda nas vidiš svi zajedno. Nikad ni za vreme rata nismo imali nikakve loše odnose ili trzavica ili bilo šta. Da smo živjeli kao braća, mogu da kažem, od uvek. I naši stari, pa i mi sad. Svako žito ima kukolj, ali kod nas je lepo. Svakodnevica je, međutim, za ova dva poljoprivrednika drugačija. Medveđa, kažu, ima mnogo potencijala, ali isto toliko problema. Mi imamo ovde zdravu stoku, zdravu voćku, ništa se ne prska, ništa, ali niko ne otkupljuje, natkupci dođu, daju koliko hoće, uzimaju oni dve trećine nama, ako daju nešto daju, ako ne, malte ne, uzimaju džabe. Od završetka rata na Kosovu 1999. godine i sukoba na jugu Srbije početkom 2000-ih, meštanima je, kažu, otežana trgovina sa gradovima na Kosovu. Ranije smo imali otvoreno prolaz administrativnu liniju gore na multivodnu granicu. Išlo je roba ranije. Ovde je Medveđa i Žira, prodali smo gore na Kosovu. Gore smo prodali drva i stoku i sve. Sad dođu natkupci, uzima koliko ti daje. Baš da ti kaže, mora da mu daš, hoćeš, nećeš. A ranije smo dali, zna, Nikon, Gojko zna. Znači, i veresiju da mu daš, on došao ti dao pare. Znaš da imali smo slučaje puno koji su uzeli pre 2000 stoku. Posle rata su došli, tražili ljude i dali im pare i sve, nikakav problem nismo imali gore. Uz probleme sa prodajom, Sokolj i Gojko muku muče i sa elementarnim uslovima za život. Evo, vidi, gledaj, struju svaki dan. Slaba je nikako. Muzelica džabe sam ju kupio kad ne mogu da ju uključim, da pomuzem krave. Ako tu sam proizveo nešto, pa daj neka ga teraju za Beograd, da hoće da je mogu da prodam to tele, da jedu taj Beograd, da jede zdravo meso. Evo ja vodu sada, muti mi se voda, prirodan izvor, muti mi se voda. Ja moram idem da kupujem odavde 3 km, neću da kupim vodu za piće. A plaćali smo doprinos i od plate i od vodoprivrede i čak sada prvi bunar u moje imanje dolu u reku treba da se uzne opština iz mog imanja vodu, ja vodu nemam. Bez puta smo, bez vode, bez elementarnih uslova za život. Stopa nezaposlenosti iznad 30% i prosečna plata od oko 200 evra razlozi su zbog kojih mladi napuštaju ovaj kraj. Uz poljoprivredu, Sokolj zarađuje i kao domar u jednoj od seoskih škola. Taj već škole su prazne. Mi smo imali u našu školu 450 učenika, čoveče. Znaš koja škola, sve. Sad imamo vrlo malo broj. Sve molišni? Po jednu, ne znam, 15-20, ne znam koliko ima tačno. Primam jednu bednu platu, jedno 200 evra možda. I mogu da ti kažem, ja radim poljoprivredu, sve radim, bavim se svime. U poljoprivredu čuvam stoku, znači imam 7 dece, školujem i sam, već 2 mi završile fakultet, da ti kažem, ali moje dete ne može zaposliti u opštinu Medveđe. Medveđa je ostala bez žitelja, faktički bez žitelja, narod teo nek teo mora da se žele. Evo, mi smo sada već postali pustinja u Medveđu, da će vukovi da dođu, već sela su nam totalno se ispraznila iz nebrige države za nas. Bog nas zaboravio. Sokolj i Gojko ipak ne nameravaju da odu. Nadaju se da će neko shvatiti da ovo područje ima prirodnih resursa i kapaciteta da meštanima obezbedi bolji život.